šuškavci. Sigurno ste viđali ljude koji da bi smršali obuku šuškavac, stare kesu, imaju one pojas za mršavljenje i kažu ja ću da izađem na 30 stepeni da trčam i to će meni da otopi salo. E, malčice samo da se skoncentrišemo na fiziku. Da biste prešli recimo kilometar goli do pola na, mislim, muškarci goli do pola, a žene u majici na bretele. Mea culpa. Da pređete pešice kilometar na 20 stepeni i na minus 30 stepeni. Gde trošite više energije? Na minus 30. Zašto? Jer je potrebna energija da zagrejete telo, a onda energija za kretanje. Tako da ta priča o ja ću da iznojim salo ne dešava se.